Danas je ovde, gospodine Đuriću, jako svečano, kako i sam dan nalaže. Sveta Trojica se danas obeležavaju. To je dan vaše mesne zajednice. Ovde ste na mestu koje se zove Ploče. S obzirom da je vaša mesna zajednica, imajući u vidu geografski položaj, jako specifična, to na neki način zahteva i više discipline kada reči o samom životu u mesnoj zajednici, ali i merama koje se preduzimaju da se ona uredi. Kada o tome govorimo, šta nam možete reći? Pa upravo to sam rekao ispred predstavnika komunalca, javnog preduzeća Gradsko zelenilo i sportskog centra gospodin Nenad Đorđević, koji su nam u skladu sa mogućnostima izdašno pomogli da koliko toliko održavamo ovo mesto. Imali smo par akcija na koje su se odazvao vrlo mali broj ljudi. Koliko smo postigli, toliko smo očistili i sredili našu sredinu gde živimo. Ja sam se posebno zahvalio i onima koji nisu došli, jer ti uglavnom sabotiraju sve što se pokuša da se uradi. U smislu zvanja policije, inspekcija i to da bi nas ometali u radu. Da li se danas prvi put obeležava Sveta Trojica na ovo mesto? Nije prvi put, precizno, ja mislim da je 13. put, 12. ili 13. put. I to je neka tradicija koja će da se nastavi sa kolena na koleno. Vi ste istekli, koliko mogu da vidim, dobru saradnju sa javnim preduzećem Komunalac ali sportskim centrom. Da. Koliko i lokalna samouprava sa svoje strane pomaže? Pošto su to javna preduzeća, uglavnom i lokalna samouprava pomaže, s tim što sam ja apelovao sad na gradske službe, arhitekte, projektante, da urade neki mini projekat, isplatljiv projekat, jer tu postoje kamene staze, postoje kamena stepeništa koja datiraju od pre 50 godina. Ovde je bila nekad kafana, tu je bilo igralište, tamo podijum za muziku, za igranje, za sedenje, to je sve bilo osvetljeno lampionima. Znači, da se dovede struja, voda već ima ovde, i da se te stazice koliko toliko obnove, jer tu ima najmanje po 200 turista koji dolazi iz Bugarske, penju se na taj vidikovac. Ono što me zanima, recite nam sada, pored ovog mesta koje se uređuje, koji su osnovni prioriteti u vašoj mesnoj zajednici na koje treba pažnju obratiti? Pa osnovni prioriteti su, znači, da sredimo svoju životnu okolinu, da nam je život što lepši, što zgodniji. Dole smo postavili tri klupe, izbetonirali mesta za kontejnere, znači da uvedemo red za čistoću, nasadili preko 30 borova u nizu do tunela, postigli smo negde do klanice da očistimo, idemo dalje sa daljim akcijama, što nam je obećalo i komunalna preduzeća da nam izađu u susret. I još jednom molim sve službe koje su nadležne za to da nam pomognu da podignemo malo na viši nivo, da oplomenimo turizam, da bi Sarlah pored centra grada, pored Kea, postala još jedna turistička lepotica Pirota. E, dobro. I na kraju samo nam recite, kome ste zahvalnice, pohvalnice, priznanja danas uručili? Pohvalnice sam uručio Bobanu Toliću, direktoru Komunalca. Ispred njega je primila gospođa Nada Avžner, pošto je odsutan službeno, direktoru gradskog zelenila Danilu Iliću i zahvalnicu Nenadu Đorđeviću, direktoru sportskog centra, koji je odsutan službeno. Ovim putem, ja sam se i malo preobratio, apelujem na sve ljude, na sve mlade ljude, pogotovo koji imaju višak energije, da ne lome rekvizite, klupe, korpe, kante, sprave za vežbanje širom grada, jer to košta njihovi roditelji, to košta nas, to košta celo društvo.